Pirotski bodybuilder Miloš Stojanović konačno je ostvario svoje snove. Na izuzetno jakom međunarodnom takmičenju u Bukureštu u Rumuniji osvojio je prvo mesto i stekao dugo očekivanu profi licencu. Ja još uvek nemam reči kako bi opisao uspeh koji sam postigao. Znam samo da je iza ovog uspeha nekih 20 godina treninga, discipline, brojnih neuspeha, lekcija izvučenih iz svakog neuspeha i evo konačno smo uspeli. Ja mislim da sam da u Srbiji, odnosno da je iz Srbije i dalje jednocifren broj profesionalnih bodybuildera, tako da ja sam evo od pre nekoliko dana najnoviji IBB Pro. Apsolutno san svakog ko se ikada takmičio. Kažem ti, ne mogu da ti opišem, znam samo da se mnogo radilo, da sam verovao u sebe, u svoj potencijal i da sam dokazao i sebi i svima sa kojima sam ikada razgovarao da taj potencijal može da se razvuče i da se nabuđi dovoljno da se uđe u pro ligu. To smo sad i ostvarili, sad kreću neki novi ciljevi, neki novi početci. Miloš Stojanović je svoju amatersku karijeru završio sa najvišim ocenama. Bio je oduševljen organizacijom takmičenja. Organizacija je na svetskom nivou, znači Mr. Olympia kalibar takmičenje. Ljudi iz celog sveta, Južna Amerika, Severna Amerika, Zapadna Evropa, Egipat, Bliski Istok, tu i tamo poneko iz našeg regiona. Zaista nisam imao nikakve očekivanja što se plasmana tiče. Znao sam da sam spreman, samo je bilo pitanje da li sam dovoljno spreman. U backstage-u se videlo da sam itekako spreman i to su posle ocenile i sudije. Imao sam veliko zadovoljstvo da upoznam glavnog sudiju koji je inače jedan od sedam sudija koji sudi Mr. Olympia. Znači čovjek je celebrity u ovom svetu. I kada se završila apsolutna kategorija, kada sam pobedio i dobio pro kartu, naravno odmah je došao, rekao utiske, rekao je da je neko ko zaista teško može biti impresioniran. Rekao je da sam ga impresioniran. Znači da sam prineo dovoljno dobar paket da to može da bude već sad dosta, dosta ozbiljno. Naravno odmah me je pitao da li želim da učestvujem na pro takmičenju sutradan. Prihvatio sam. I te troškove su pokrili kolegi iz Bugarske, svakim čast. I mogu da kažem da sam na svom prvom na debitovanju prikazao verovatno najbolje izdanje, još bolje nego prethodnog dana, ali moram da se zadovoljim za sada skromnim 11. mestom. Posle neuspeha u Budimpešti zbog sudijske nepravde, Miloš je razmišljao da li da uopšte putuje u Bukurešt zbog visokih troškova. Verovali li ne, njegove kolege iz Bugarske su ga ubedile da ne odustaje. Prikupile su deo novca, ostatak su donirali njegovi pratioci na društvenim mrežama. Tada su uključio i grad Pirot, brojna javna preduzeća i generalni sponsor Dim Energy. Trud se isplatio, jer je Miloš Stojanović na najbolji mogući način reprezentovao i Pirot i Srbiju na ovom takmičenju. Umeđu vremenu je formirao i svoj klub Obilić 010, tako da veruje da će se u budućnosti spremno uhvatiti u koštac sa novim izazovima.